Iako se već duže vreme spekuliše da će Luna Đogani i Marko Miljković stati na ludi kamen, oni se nisu oglašavali po tom pitanju do sada. Luna je zapravo na svom Instagramu objavila nešto što je još jednom pokrenulo stare glasine. Ona je postavila objavu iz nekog filma na kojem se jasno spominje mlada. Kakva lepa mlada, ole, ole i le, stoji na slici. Mnogi su odmah naslutili da je Luna na ovaj način htela da potvrdi da se uskoro udaje. Šta vi mislite? Napišite nam u komentarima ispod videa.